Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, danas otvaramo serijal u kome ćemo da pravimo bagi od Omege. Evo imamo pomoćnika. Pa nemo, nije zdravo se puši, nije zdravo se puši. Nije zdravo se, šta ćemo? Zakači, brate, sajle. Sad, ljudi, sad ćemo da odšlepamo Omegu, pošto ne možemo ovde da otvorimo haubu, pa ćemo onda verovatno da isečemo direktno da je fiknemo, brate, skroz da je prebemo. A, znači, sad ćemo da je odvezemo tu blizu gde imamo struju, brate, da možemo da zakačemo, da priključimo brusilicu i onda kreće sečenje, brate. Celu ćemo da isečemo, sve prvo ćemo vrata skinemo, haubu u stvari prvo, pa vrata, pa gepek i onda ova krila, sve branici, uništavamo, sve skidamo. Sve, znači, sve da je napravimo da bude skroz, da je olakšamo skroz, brate, da to bude, ono, skroz gola da bude. Ništa, krećemo, brate, izakači to, ajde. I onda ćemo Fordom da je ošlepamo. Ford pali, brate, bez problema. Ljudi, pogledajte ovu gumu, brate. Ovo je guma i nema šanse ispustiti, pogledajte ovo. Pogledajte, ljudi, kako izgleda ova guma. Gledaj kolika rupa to. Gledaj, žice se vide sve. Znači, iskopano, gledaj iznutra, brate. To je taj Ford koji ne uništim. A guma tvrda kao kamen. Ne znam da li smo nekad dopumpali, brate. Spreman me. Daj kontakt, brate, se uključem volan da ne ode spravo. Uvek pali kao mina, brate. Ništa, mora se vratimo na put, pa onda ćemo uzmemo zalet. Ljudi, to je to mesto gde će bude. Fore, si ukučio, brate? Odkači sad sajlu i... Ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Znači, doterali smo nekako. Ste gledali koliko kopanje to, brem? Mnogo teško, brate. Teško, omega, mnogo. I ništa, ljudi, krećemo u taj novi serijal u kome ćemo da pravimo bagi. A to jest, nije bagi, nego nešto, brate. Bukvalno ćemo... Šta nam padne na pamet, to će radimo. Znači, ono... Sad bagi, on, to je nešto, ono... Svi znate šta je, brate, ono... Bukvalno original bagi. Ovo si veze nema sa originalom. Zato što je motor napred, brate, bagio je motor pozadi, koliko ja znam. Ali ono, mi pravimo, brate, šta stignemo. Znači, pravimo neku zelenciju za ludovanje po planinu, brate. To je to. Vidimo se u novom klipu. Hvala što ste gledali. Ćao.